Ja sam Carlos i dolazim iz Meksika. Posle jedne turističke posete Srbiji, rešio sam da se preselim u ovu prelepu zemlju. Ovde živim od 2015. godine. Naučio sam srpski jezik i tek sam počeo da otkrivam bogatstvo srpske kulture. Vratio sam se iz Niša, još uvek pod utiskom svega što sam vidio i probao. Nažalost, kako sam stigao nazad u Beograd, povredio sam nogu, vaksuz. Srećom, moj prijatelj dr. Trbović mi je namestio nogu pa se osjećam mnogo bolje sada. Također, desilo se da znam jednog vrhunskog taksistu koji može da me vozi kroz grad, Peđu. Peđa me vozio sa aerodroma kad sam tek stigao u Beograd. Tada smo se zapričali i sprijateljili se. On će mi pomoći da završim sve danas u gradu. Peđa je iskusni vozač i, kako se to kaže među taksistima, zna sve u gradu, pa i gde đavo spava. Prva stanica nam je mesara kod porodice Babić. Otkako sam probao vozić u Nišu, mogu da jedem samo najkvalitetnije meso. I kod Babića za to ne moram da brinem. Javili su mi da imaju neke nove stvari u ponudi. Sačekala me divna Zlađana, a miris vrhunskog kvaliteta Zlatibora me već zapahnuo iz vitrine. Nosio sam patike i od Adidasa i od Pume, a za njihove slanine sam danas prvi put čuo. Mislim da ovu vrstu dijete ne bi preporučili ni jednom sportisti. Otkrili su mi i šta je slanina sapunjara, koja je čista mast. Moram da probam. Dobro, dobar dan. Ćao, čao. Ćao, čao. Drago nam je da ste stigli u našu radnju proizvoda, domaćih užičkih proizvoda. Sve proizvode koje vidite ovdje u ponudi potiču iz Zlatiborskog kraja, Mačkat, Kriva Reka. Ovo ovdje je naša takozvana, mi smo imenovali Adidas slanina. Slanina koja inače na sebi ima i najviše mesa. Onda ovo je, recimo po nama, to je Puma slanina. Slanina koja će da ima malo više masnog dela na sebi. A ima mesa u sebi? Ne. Ova bela nema, ne. Ona u sebi nema uopšte mesa. Liči na sapun, zato je zovu sapunjena. I kažu da je to inače po ukusu najbolja slanina kada se prži sa jajetom. Da je to, ne može uopšte da se uporedi ukus ove mesnate slanine sa tim. Kad se pravi takozvana kajgana sa slaninom. Ne znam uopšte koliko si ljubitelj kobasica. Pa baš volim, da. Otprilike baš volim kobasice. Da, ako na primjer ovdje mi imamo jako pikantne. Ovo su ista vrsta kobasica, kao što i vidiš po izgledu. Ali, na primjer, ovo je dosta ljuća kobasica. Od ove. Jeste. Kajmak odakle dolazi ovaj vaš? Iz Gornjeg Milanovca. Isto iz Gornjeg Milanovca. Iz Gornjeg Milanovca. Je li kod vas tamo u Meksiku kajmak je? Ma ne, tamo, to nažalost nema. Kada ideš odavde? To nažalost nema, ma da. Moram samo tako. A sirevi? Ma sireva ima dosta, ali kajmak ne. To mi baš fali. To će ono, tamo kad budem išao, će da mi bude posle par dana, gde mi je kajmak sad? Da, fali, ono, navikne se ovde po ishrani. Eto, još vidim, imate med, isto ono... Da, imamo, sigurno si vidio ove standardne varijante meda, livatski, šumski. Ne znam, jesi nekada vidio ove kombinacije medova? Nisam, to sam vidio, prvo što sam vidio ono je taj med sa koprivom. Jeste, da, sa semenom koprive, onda i ove kao što su imuno, iskra života, oni imaju preko 30 komponenata u sebi, razno raznih, da. Inače, to su i, pre svega, naravno, kao i generalno med što je lekovit, ali ove vrste su baš imaju tačno namenjenu. A što to se ono kao pije sa čajevima ili kako? Da, ili obično bude predobrok, 3 puta dnevno se uzima. Aha. Znači, to je maltene ove ovde kombinacije, ove 4 meda, to je baš gleda se kao lekovita vrsta meda. To sad za pandemiju, da. Da, sad pogotovo u ovo vreme, stvarno jako puno ide. Vidim i džemove imate. Od kojih voća imate džemove? Džemove imamo jagoda, kajsija, šljiva. To je nešto novo sad, relativno novo u ponudi. Borovnica, aronija, kupina. Znači sad, pred što zastupljeno od voća, to se pravi, ima i slatko i med. Znači jednu i drugu kombinaciju pravimo. Ima i ovdje također i sirupe, možda se ide u ponudi. Ono, sirup za... Aha, za zoktor. Ali, naspram toga imamo i kupinovo vino. Pored sirupa
A gde se to proizvodi, to Kupinovo vino? Kupinovo vino je isto iz Užica, kao što su ceo ovaj brend medova, to je njihovo i Kupinovo vino koje u sebi ima med dodatno. To mora da bude prelepo to. Probat ćeš. To ću da probam sigurno. Stvarno da. Uz ovako hladno vreme napolju, sad će super da dođe ovo topla komplet lepinja, je li tako? Jedva spremna. Ja još gladan. Evo, super. Naravno i sami znate da nije tajna ni u kajmaku, nije tajna ni u vodi, ni u lepinji, nego da se pravi sa ljubavlju. A mi to, verujte, nam ovde radimo. Verujemo, zato se uvek i vraćamo ovde. A još kažem, eto, cimer mi je još iz Užica, aj da vidim kao komplet lepinja, da li je ista kao njegova ili bolje. Verujem da je bolje, ali... Čućemo komentar posle, samo sad dok završite užinu. Tako, Ali ja se nadam da će biti barista. Ako ne bolja, barista kao Užica. Pa, dobro, pa mislim opet Užičko sve treba da bude. Još s ljubavlju, kako si rekla. Još sa ljubavlju kad pravimo, to je pun pogodak, veruj mi. Jest. Moramo posle do kladionice. Jel? Pa da. Pa dobro. Ali ne može gladnog stomaka da se vraćaš. Ne, idemo punim stomakom. Punim stomakom koncentracija pada. Jest. Tako da... I dok pojedete lepinju, možda i za mene dodajte neki tiket, sad ćemo da se dogovorimo. Da vam pošaljem. Može, sve može. Naravno, sve može. Početnička sreća. Sve može. Nisam još bio u Užicu, ali svi su mi preporučivali legendarnu komplet lepinju. Kažu, ako pojedeš jednu ujutro, ne moraš da jedeš ništa do kraja dana. Možda zbog povrede ne mogu do Užica, ali Užice može do mene, jer ako negdje u Beogradu može da pronađe prava ušička lepinja, to je kod Vavića. Rešio sam da častim Peđu i sebe, naravno, uz zlatiborsku pršutu i jogurt. Carlos, kako ti se dopala komplet lepinja? Bila odlična. Odlična komplet lepinja. Još imam litar rakije, što bi pakovala. Taman. Vojena, pa eto, ima da se pije posle. Kako ti je s nogom, ili ti se noga malo... Pa, bolje ide sad. Ide na bolje? Eto, više nemam gips, to je super. Eto, za nedelju dana će da bude okej, ja mislim. Pa dobro. Sad samo Sad imaš dovoljno rakije, imaš pršute i bićeš ko nov za 7 dana. Jeste. Što kaže jedan moj drugar, sve bolesti dolaze usred neredovnom konzumiranju alkohola. I to, bukvalno, to jeste baš. Pa da. Kad pijem malo alkohola, odmah se osjećam bolje. Pa da. Šta ti se najviše svidjelo do sad u Srbiji ovako? Mislim, vjerovatno ti se mnogo toga svidjelo, ali ima nešto da ti posebno ostavilo neki utisak? Pa, devojke, rakiju, komplet lepinja. Da. Ma ne, kao generalno, pa ljudi to, gostoprimstvo, takve stvari, naravno, to mi se najviše sviđa ovdje. Da. Šta ti se od hrane kod nas najviše dopalo? Hrana je... Jel možeš nešto da izdvojiš? Pa i jeste, sarme, podvarak, to mi se najviše sviđa. Eto, to, u Nišu, na primjer, to što smo jeli, taj niški vozić, to isto. Da. To isto prelepo. U Kuršumliji, kad smo išli isto što smo jeli roštilj, isto sa juga, to je fenomenalno. To u Meksiku nema, takav roštilj. Ma da, to što sam jeo, mislim, svuda gde sam bio, sad ne mogu da se setim pojedinačno šta sam sve jeo, ali svuda je prelepo, Da. To jelo jeste. Pa dobro, Srbija je poznata da ima tako dosta specifične hrane koje je isključivo za ovo podneblje. Ali ljudi naravno kad prvi put probaju, znači budu oduševljeni, prosto ne mogu da veruju. Ma naravno, mislim, to jeste, to je najbitnije, mislim. Ja se sećam jedne godine su Englezi neki samo jeli pečenje i ovaj jedan kao pa daj probajte kupus, ma kao daj kupus. I oni probali kupus u Guči tamo, onaj svadbarski iz zemljanog ćupa. Kaže, šta je ovo, nećemo više pečenje, daj samo kupus. Kaže, je li moguće da kupus može da ima ovakav ukus? I to, da, to sam se iznenadio, ko je to opet u Nišu, što smo isto jeli kao taj kupus, mislim,
dosta načina ono kako da se sprema taj kupus i to, a uvek je prelep, da ono. Isto, na primjer, u Meksiku se ne jede skoro nikad taj kupus. A rakija? Ma dobro, rakija, to je već druga priča. Je li ima neka posebno koja ti se dopala, neka šljiva, kruška ili kajsija? Pa mislim, svaka mi se sviđa realno, ono kao. Mislim, naravno šljiva najviše, kao to je tradicionalna, ali pa, mislim, za mene svaka rakija je baš dobra. Eto, još u Zubinom potoku kad smo bili, ono kao, naučio sam kako da pečem ja rakiju. Ozbiljno? Da, ono kao, eto, naučili su me kako da pečem ja rakiju. Ali dobro, to je tamo posebna procedura, naloži se za kazan, pa se baci malo krompir, malo meso. Da, još taj krompir, ono što se baci dole, meso, to jeste. Baci u vatru kad se već peče rakija da se malo i zamezi. Ono u Raški isto kad smo bili, isto ono rakija bila prelepa, ono na planini što smo bili. Semeteško jezero, rakija je bila prelepa. Dobro, u odnosu na tekilu, vaše nacionalno piće je tekila, beš, je li tako? Tako, da, ali ono, mislim ima i tamo različita pića, ono što nisu poznata van. Da, lokalna. Van Meksika, to realno se pije dosta, da, ono kao. To realno, ono, ko svuda isto, ko, mislim, u svaku kuću gdje možda ideš, ono, imat ćeš tekilu, ono, ko ponudi, sigurno. Da. Znaš, jednom prilikom drugar jedan moj došao sa Tajlanda i kao, jesi probao neka tekilu, rekao nisi. A davno to bilo, bio sam još tinejdžer i kao ajde da probaš ovo. I rekao, a kako se to pije? I on mi je objasnio proceduru, so, limun se iscedi, lizne se preko nepca i čašica na iskap. To rade samo Amerikanci, onako, to su bre, ono, ne znaju kako da piju. Da. Uglavnom on meni tako objasnio. Ma ne, mislim, pa ne, to su ono ko pizdari što su smislili Amerikanci, ne znam zašto, otkud. Inače tekila, bre, ono, pa pije se čisto ovako, mislim, na eksko. Pa da, sad ne znam kome palo na pamet da stavlja taj limun, so i to, ono. To uopšte se ne radi, to tekila, samo tekila se pije, bre. Jesi bio nekad u Kuršumliji? Ma dobro, da, mislim, ono, Kuršumlji, naravno da jesam. Ali jesi s njima pio rakiju? Ma ne, tako kako ne. To isto, to sam naučio kod mojih drugara iz Leposavića, ono, isto to kao u Kuršumlji. Eto, ono, ko pije se ta meka rakija, što ono, ko meni čudno što, mislim, nikome se ne sviđa taj ukus te rakije. Ali svi je piju, kao onu meku. I ono, ko piju iz oneko velike čaše. Pije se na eks, to isto udara. Ukrštaju, to oni zovu ukrštanje. Da. Zdravstveno ukrsti se i mora do kraja da se ispije. Nego isto ta rakija, isto kako udara, neverovatno. Ma da, mislim, eto, onako, još u Raški, ono, kad smo bili, pa eto, kažem, i tamo smo pili rakiju, ono, svuda. Pa, to se prvo nudi. Pet godina živim u Beogradu, ali nisam nikad bio na ski stazi i na Košutnjaku. Kad je to čuo, Peđa nas je odmah rešio da moramo da vidimo taj pogled, pa smo rešili da napravimo pauzu i popijemo kafu. Predivan je pogled na Beograd odavde. Može da se meri samo s onim sa kule na Gardošu. Kako se povela priča o fudbalu, Peđa se setio da bi mogli da odigramo koji tiket. Peđa navija sa Santose. Ne smem da mu kažem da su zadnju utakmicu izgubili sa 3:0 od Pačuke. Na kraju smo popunili tiketa, ja na Pačuku, a on na Santos. Dogovorili smo se da onaj ko dobije časti pićem ovog drugog. Doveo sam te na mesto gdje je najbolji pogled, da popunimo tiket. Znaš šta, ono, ko ja sam uvek čuo za ovo mesto, ono, Vidikovac, ono, ko skijaška staza, to sve, nikad nisam bio ovdje. Pa ti, kako ti se dopada? No, super je pogled, stvarno, ono, prelep je pogled. Pošto je ovdje i prelep pogled i prelep vazduh, znači... Sveži vazduh, a? Znači, svež vazduh, opušteno, sad možemo na miru da popunimo tiket sa bistrom mozgom, je li tako? Može, ali mislim, eto, kažem, sad ćeš da mi pričaš sve kako se to radi, ono, to eto, bukvalno to mi fali u srpskom iskustvu, vrate, da se kladim, da punim tiket i to nikad nisam uradio, ono, nikad nisam išao u kladionice. Pa Engleze obično svi igraju golove, znači nađeš neku utakmicu, odigraš ovako gdje, šta ja znam. Za koga ti navijaš u Meksiku? U Meksiku za Pačuku, naravno za Pačuku. A ja za Santos Lagunu, zato što
to je ekipa koja mi nikad nije pala na tiketu, ali naravno nisam ih igrao kao goste, uvek kao domaćine i oni su redovno pobeđivali i uvek je bila i dobra kvota na njih. Eto, to ono kao, sad sam se to priča kad sam bio u Gruziji, ono kao već pre 3 godine fazon isto kao čovek, neki me pita ono, dakle si iz Meksika, eto kao, on kaže, iz kog grada, kao, ja samo znam Pačuku, rekao, pa baš samo i Pačuke sam. Onaj si iznenadio, super to, ono, kao, pa ja ono, uvek se kladim i ono, kao, to uvek ono, kao Pačuku, eto, kao. Da, pa dobro. Ono, ko zbog toga znao i ono, kao uvek sa Pačuku. I znači, Carlos, na što igramo, jel na Pačuhu? Na Pačuku, naravno. Pa naravno, znači, samo optimizam širimo. Naravno, sve. Kao Balkan Trip. Kao Balkan Trip, tako je. Televizija koja širi optimizam. Eto, optimizam. Gledajte naš kanal. Nismo se vidjeli od kako sam krenuo da radim u Welcome to Balkans. Pa je bila sjajna prilika da mu ispričam gde sam sve bio. I kako ti izgleda u Srbiji, kulturni život? Si obilazio neke muzeje i istorijske spomenike? Da, naravno, mislim, u Nišu što ima dosta muzeja, to je baš zanimljivo. Taj istorijski muzej i arheološki muzej u Nišu. To meni je bilo fascinantno, mislim, kao ima dosta stvari, eksponata iz rimskog perioda, pa čak i pre toga, kao pre rimskog. Da. Perioda, eto, srednji vek i to meni bilo mnogo zanimljivo generalno. Pa eto, ko blizu Svilajnca što je taj spomen kuća jeste, da, Stefana Sinđevića. Da. Pa eto, posle smo išli na Čegar tamo gde i on se boli, protiv Turaka, eto, mislim, i tamo smo bili. Baš mi je to bilo zanimljivo, mislim, kao to posebno Niš, pa jest, i još ima dosta, mislim. Toliko mala zemlja, dosta stvari ima da se vidi. To ne znam kad ću završiti. A u Svilajncu jesi tamo... Ma da, mislim, u Svilajncu isto, da, isti tamo ima muzej. Ali dobro, tamo je muzej, prirodnjački muzej, ali dobro, to jeste isto zanimljivo, mislim, meni ta priroda i sve to jeste zanimljiva generalno. Tako da i meni se to baš svidelo kako su još napravili taj muzej, stvarno. Mnogo modern muzej, ima dosta eksponata, ima ko što pričaju o dinosaurusima i životinjama, mineralima i to. Koliko ti je različita muzika, da li se i vi, poput i Srba, veselite uz tužne pesme? Mi imamo taj neki običaj da se veselimo uz tužne pesme, tako da... Kako je kod vas? Pa i mislim, jeste ista priča, bukvalno, eto, ajde, mislim, to posebno, posebno ta, recimo, generacija, od mojih, recimo, babe, dede i to, i čak i od mojih roditelja, uglavnom slušaju takvu muziku, ali mislim i dosta mladih, realno. Uglavnom mladi fason sa malih sela ili iz malih mesta. Da. Isto to rade, kao vidu napiju se tekilom, opet vraćamo se na tu tekilu, ali da, napiju se tekilom. I isto ko puštaju tu tužnu muziku i ko napiju se uz to, fason da zaboraviš za sve probleme uz tu tužnu muziku, kao. Se napiješ i to uživaš, mislim, to je uživanje zapravo, samo što meni se ne zvi, mislim, ja ne volim tu meksičku muziku, da budem iskren, ali eto, kao. Su svi Meksikanci tako nasmijeni kao ti? Ma, i ne znam, ja bih rekao da i ne baš, ali... Meni se čini da Srbi isto deluju onako nasmijano. Ma da, i Srbi jesu, mislim, Srbi jesu baš, mislim, eto, zato mi se sviđa i ovde. I jesi upoznao nekog od naših muzičara, pošto dosta si dugo u Srbiji? Pa jesam, mislim, u Kuršumliji sam upoznao, da, Radeta Vučkovića, kao što je poznati tekstopisac. Mislim, super je čovek ovako, baš nas zvao, popio sam rakiju sa njim. Pa da, i posle u Nišu smo upoznali Bobana Zdravkovića, što ga zovu Elvis Presley sa Balkana, ili Elvis Presley, kako se izgovara. Da, ali je dobro, da. Mislim, i on super čovek, sa njim smo popili rakiju, naravno. Ispričali se malo.
što njega sam upoznao preko Juko, ove Japanke, ono. Japanka Juko? To, ono, što meni bilo fascinantno, kao, baš smešna priča, kao ono Japanka što živi godinu dana. A ona živi u Srbiji, jel? Da, kao godinu dana čini mi se živi u Nišu i ono, kao peva tradicionalnu muziku, naučila je ono, kao te pesme. I eto, još sam upoznao i Novaka, ali ne Đokovića još uvijek, nego Novaka Guzlara. Aha. U Kuršumlji, ono, ko eto. Da, i mislim, ono, meni to bilo zanimljivo, pošto ja, ono, mislim, naravno, ono, kao gusle, pa samo postoje ovdje na Balkanu. Da. I ja, ono, kao, mislim, ajde, čuo sam, naravno, ono, kao par pesama što sviraju guslama i to, ali nikad nisam, recimo, ono, kao to vide uživo kako se to svira i mislim i kakvo značenje generalno ima taj instrument, ono, kao u srpskoj kulturi. To mi se baš svidjelo što čak i napisao pesmu, ono, kao za nas, ekipu Balkan Tripa. Sad nemoj pala prilika da pozdravim gosta iz Meksika. Onako, da, u Raški što smo bili u nekoj poslastičarnici, onako to držali Albanci, ja mislim. I naravno, mislim, oni su barem poznati po Trileće, onako, taj slatkiš, što je i uvek kažem, onako, mislim, to je inače tres leches na španskom, mislim, to je špansko poreklo. Sad mislim da baš iz Španije dolazi taj kolač, ali onako, prešlo, ja mislim, na srpskom ko Trileće preko Albanaca, pa zato i Albanci, onako, možda i najbolje kuvaju, znaju da spremaju taj dezert. A i u Kuršumli, mislim, onako, bili smo isto u poslastičarnici, to kod Goranaca, inače. A Goranci, pa mislim, po mom iskustvu su najbolji, ono što se tiče slatkiša i to, da, Goranci. Da, pa to je stara tradicionalna receptura koju oni vekovima ne menjaju. Da, ja samo sedim i uživam. Normalno. Jesi bio u Acapulco? Pa i bio sam kad sam bio dete. Više se ne sjećam kako je to bilo. Kad bi išao u Meksiko, najviše volio da idem, da obiđem prvo Acapulco, a poslije toga Mexico City. A ja sad volio bi da vidim taj haos. Ma da, ja sad mislim da ni Acapulco sad ni ne valja, sad je prljavo i onako. Bukvalno, sad je onako taj Cancun, tamo imaju samo Amerikanci da se napiju. I Evropljani, ajde, da se napiju. Dobro, ali tako je bukvalno u celom svetu, gdje god je popularno dolaze bogati stranci, da se to pravi prevelika gužva. I to jest. A pivo jesi probao neka po Srbiji? Kako ti izgledaju u odnosu na meksičko? Čuveno meksičko pivo je Korona. Ma da, ali mislim, onako, opet Amerikanci što onako stave limun to preko. A vi ne pijete tako? Pa znaš šta, inače ne, tamo u Meksiku, to je ta isto razlika po pivu, recimo, onako. Meksička piva su mnogo vlaža, meni se ne sviđaju, mnogo su vlaža. Kao to fazon, da uzmeš pivo, da sediš na plaži, samo da se oladiš, mislim, da kao da piješ limonadu. Da. I onako, tamo su počeli onako da upropaste pivo, da stavljaju, ne znam, unutra soseve, čili soseve, limun. Ozbiljno? Različite stvari, više ni ja ne znam šta rade. Dobro, i ovdje su bila neka piva sa ukusom pomoranđe, limuna, ne znam, neki. Pa je to uglavnom, to je bio trend pre jedno 7-8 godina, ali to je sad prestalo, opet ljudi piju normalno pivo. Hvala Bogu. Ono što najviše volim kod beogradskih taksista je što su pričljivi i druželjubivi. Dan se polako primiča kraju i pomislio sam kako bi valjalo da prezalogajimo nešto. Da sam u Pačuki sada bih otišao na takose kod Pavla, a Peča će znati kuda bih mogao u Beogradu. Da li si radio neke čudne stvari, nešto što nisi radio u Meksiku, a što si radio u Srbiji? Pa mislim, generalno, eto, Svilajncu opet, kao, išli smo u srednju školu tamo, poljoprivrednu. Eto, baš mi je bilo zanimljivo i čudno, ajde da hranim krave i to mi je bilo smešno čak. Pa dobro, osim toga, pa i ne znam, ajde, išli smo po dosta monastirima, crkvama, sad
Dobro, da, taj Zlatenac, ono, da, blizu Svilajnca, ono... Da, u Kuršumlji isto, ono, ko sam bio u crkvi Svetog Nikole, to je ono neka crkva stara baš 14. veka, ja mislim, tako nešto, to jest isto bilo mnogo zanimljivo. Dobro, mislim, ovako čudno, neobično, pa jeste, opet ti kažem, ono, da čujem Japankuvre, da svira srpsku muziku, to je, mislim, čak i najnovičnije što sam video. Zanimljivo, da. I mislim zanimljivo, ali mislim neobično potpuno, kao. Da. Neočekivano, recimo. Pa i onako, isto, eto, na Kosovu što smo išli na tu planinu, onako, Verim. I tamo, onako, još neki bend, onako, organizovao koncert, tamo imao, ono, svirku dole, svirku gore, onako, na planini. To isto bilo jako zanimljivo, kao to neobično nekako. Eto, još onako, isto, eto da, kod Raške, onako, to Semeteško jezero, ono, meni bilo zanimljivo i neobično, onako, da, ta ostrva, onako, što plutaju po vodi i kao možda ih pomeravaš, to isto meni je bilo fascinantno. Pomeriš ostrva? Da. To nikad nisam vidio nigde. Pa onako, pa ide za fast food i to, kao ti kao taksista, pa mislim ti imaš iskustva i svuda, ono, po celom gradu znaš sigurno. Šta bi bilo najbolje, ono? Pa najbolje, šta znam, ja lično najviše volim Goldis Gyros kod Bajlonijeve pijace. Odličan je isto Novi Leskovac ispod hotela Moskve u Balkanskoj. Da, tamo sam bio, da. Tamo je odlična pljeskavica i tako, onda volim na picu, kad mi se jede, najbolja mi je pizza Trg. Kod Staklenca. Dobro, da, i to isto, da. Da, to je odlično, je stvarno. I onda gore isto, na ulica Gladnih, gore na Novom Beogradu, tu gdje god odeš ne možeš da pogrešiš, zavisi ko šta voli. Dobro, Carlos, kakva je brza hrana u Meksiku u odnosu na našu i tako, cena i kakav je ukus, je li to drugačije, kakva su tvoje iskustva? Skroz, ma da, mislim, ma da, skroz drugačija, pa ja bih rekao tamo je jeftinije, ali mislim, opet jeste isto ukusno kao i ovdje. Nego tamo, na primjer, eto, taj kod tacos i to se dosta jede tamo kao fast food, mislim, kao brza hrana, onako, kao, posebno kad ideš da piješ, ajde posle pa svratiš na to, kao, mislim, meso, dosta mesa i to, Na kraju večeri stali smo na gyros kod Bajlonijeve pijace. Naravno da će Peća da zna pravo mesto. Da bi ti mene u Meksiku vodio na neku brzu hranu, nešto? Ma dobro, opet to što sam rekao, bre, tacos i to, pa mislim, naravno to je najpoznatije, ali Da. To što volim, generalno, kao. Bukvalno tamo to bi bilo prvo mesto, gde bih te vodio. Bio sam mu zahvalan za danas, ne samo zbog vožnje, nego i zbog sjajnog društva. Na kraju sam obećao Peđi da ću ga voditi u Pačuki prvo na stadion na utakmicu, a onda na takosu.